Veliki šef poslao je novo pismo na adresu Bele kuće, te ga je ovo nedeljni vođa Marko Đedović pročitao učesnicima. Dragi učesnici, prodavnica je upravo otvorena. U ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete. U radnji ne može biti više od četvoro. Radnja radi od 13:30 časova. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Da li će stići svi da kupe potrebne namirnice? Ostaje nam da vidimo.